To neka fore si stvarno negledana, šta ti misliš? Pa nemaš fore, matematika tako kaže. Matematika? Matematika. Bravo. Znaš, onako, ja sam pratio tvoj podcast, mislim, ja ne... Slučajno da si bio. Ne, ne, pre nego što sam gostovao, ne ulazim mnogo u detalje. Mislim, ti si iz moje perspektive jako mlad momak, imaš uh, jako ozbiljan podcast, imaš jako ozbiljne tipove u, u svom okruženju kako to, kako si to pokrenuo, kako si došao na ideju? Ideja generalno je, ja sam ušao start, uh, u svet startupa, pokrenuli smo Petgarast, to je platforma za čuvanje kućih ljubimaca i Mi smo tad bili klinci još mlađi nego sada. Pet, kako se so zove platforma? Pet Garc. Da li radi još ljubimaca. uvijek ta da platforma? Radi, ali se ne bavimo toliko na holduje. Tako da mi je to bio prvi ono projekat, studenski projekat. Stefan i ja smo to pokrenuli. Koliko si godina imao? Pa to, da, koliko si imao? 20. Dobro. 20, možda 21. I ušli smo u svet startupa. Tu smo skontali brzo šta znače mentori i dolazili do tih ljudi. Mi smo bi imali ono seksi temu, generalno kući ljubimci, plus mi klinci i koga god da cijemo od starih, to su ljudi stari ih haha od nas i svi su hteli da nam daju savjet i mi sedemo i tu praksu smo nastavili dalje i šta se tu desilo? Mi smo tu skontali, Ja o tim temama razmišljam posle, posle tih razgovora, razmišljam mesec dana. Ne možda se otreseš. Da, da, da. I rekao, ajde, zašto ja ovo ne bih mogao da, da podelim s nekim? Ono, čuvam za sebe, to je okej, okay, ali ajde da podelim. A ko su ti bili mentori tada u, u, kad si bio u svetu kućnih ljubimaca? A, generalno... To... Ne, ne, ima, ne, mora ne, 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 mora nego... ima, ali evo te, evo primer. Tad je bio i ICT Hub, mi smo bili u njihovom programu i ovi mentori, svi koji su bili tada ono, iz tek sveta, a, onda smo ušli u francusko srpsku privrednu komoru pa se, na primer firme direktor Schneider na primer Draža Damjanović nam je isto bio mentor mi smo njega dobili za mentora I to su bile ozbiljne glave mi iz klinci tada i krenuli smo stvarali te kontakte i tek kasnije kad sam ja pokrenuo podcast ja sam ih ponovo aktivirao znači ti si napravio buffer od mentora od ljudi koji su upoznao, da. onda si rekao, čekaj, što samo ja, onda si podelio. Da. A, samo još malo da uh, zaguram u tvoju, mislim, nema ti mnogo prošlosti, mlad si, ja sam duplo od tebe, ali taj deo, uh, kada si prestao da juriš zadovoljstvo, kad si počeo da juriš svrhu, to me interesuje, Jesi si primetio da je to različito od većine tvojih uh, ortaka iz generacije. Pa jeste, mi smo to skontali, kažem, na, kad smo razvijali to i primjer, Zlatibor, mi imamo tamo neko takmičenje za najbolju ideju ok, i žurka to veče, mi sedimo tri sata, sedimo za, za kompom i pravimo prezentaciju, ali mi skontavamo da nas to loži, nama nije, da se mi sad kajemo što nismo na žurci, da mi propuštamo, mi sedimo, nema spavanja, mi pravimo tu prezentaciju, razvijemo i takvih je noći bilo i i to je ta svrha koju smo tad skontali. U Majamiju sam bio sam obizbeđenja na nekom eventu, nekog komičara sam čuo o, iz Ukrine, zove se Zelenska. Zelenski. Ove, I kad sam se vraćao, uh, sad, da me ubijaš na mog sveta, da li je bio Zelenski, ali komičar iz Ukrajine, malečak jedan sve. Sad ne mogu da rekonstruišim, jer sam serijski menio događaje. I motor mi je bio na popreću, uzal sam skuter od nekog vrtaka, crhni mi skuter, pa pozovem organizatora, ajde, vade me, udaljio sam se od mene 20-30 milija i vozi me, dečko, tvojih godina, i rekao jednu stvar koja je možda uh, primenjiva na naše razumevanje situacije između dečaka koji jure zadovoljstvo i dečaka koji jure svrhu, Ove, kaže, uh, kad se vratim u Mosku, moji drugari sede na istim stolicama, igraju iste video igre, piju isto pivo, jedu istu picu. A on im među vremenu radi pokrenut dve firme, ne znam, zaboravio sam šta ih. Kaže, ja uopšte nemam dodirnih tačaka. Ne, ne mogu uopšte, nemam ne želju da se družim s njima. Jer o, jako je opasno da ostaneš, uh, da se ne menjaš u, u, svetu koji se menja. Jer primećuš da ti drugari koji, s kojima si ono pio pivo zezu se, više ti nisu... Pa kako ne, ne, generalno ta, plus što sam ja iz Medereva, znači nisam iz Beograda i tada nisam imao s kim da pričaš o biznisu, bi to okruženje najnormalnije, nisam ja ni tada bio u tim stvarima i tek kad sam otišao u, na fakultet u Beogradu i krenuo po tim organizacijama i tu sam tek našao ljude s kojima mogu da pričam u biznisu. A šta si upisao? Fon. E si završio? Završio. Pa, generalno nema potrebe, ali ok, nisam predstavljica. Ali kažem ti, meni je tu, na primjer, tu su se ta vrata otvorila. Mi smo kroz taj fakultet upoznao i partnera s kojim smo razvijali biznis i te neke mentore i onda smo kroz tu prizmu provlačili to. Tako da sam ja izvuku tu neku korist, najviše kroz te konekcije, način da se ti snađeš u tom svetu, tako da je to ono šta se me ja izvukao iz formalnog obrazovanja, ja se nisam bavio time, nisam programir. I to je bitna razlika što dok smo studirali, sad imao si ljude koji su žele da se bavim programiranjem i oni su ovo vreme koje sam ja koristio, ako oni su to čukali kod. I oni su bili ubice za, za kod. I Isključi kada se završi, ljudači. kada se završi fakultet, znači oni su prednosti u programiranju i ja sad da dođem se takmičim s njima, idemo razgovor za, za posao, ošureće me. Međutim, u ovim stvarima koje sam ja radio četiri godine, oni ne mogu to, ja mogu. I, znači, bila je alternativa da ja idem u to, znači, u svijet startupa, biznisa i da iskoristim to što smo radili četiri godine. Znači, ne mogu da se zaposlim, moram da se samo zaposlim da napravim nešto. K koju definiciju mentorstva? Šta je mentor? Kako to definišemo po tebi? E pa nemam definicije, ono sad mentorstvo, da, ne, da se nije, mi nije, vidimo... Nije, nije trik pitanje nego uh, postavi, da ovamo s druge strane YouTube-a sedi neki mali vlada koji ima 18 godina. Jer mali vlada ne može se konekti sa mnom koji ima 52 godine, ali može s tobom. Jer uh, ja sam krenuo s ovim podcastom uh, Jo Rogan za siromašne a onda rekao ajde da bude malo zbiljnije o, i pa su mi dali predlog da se zove e, da, podcast koji te jača. Jer generalno mi imamo na internetu ili zabavi, ili nešto što te jača. I tu je ta razlika između ono ostaješ e, dečak ili postaješ odraso čovek, muškarac kada se baviš nečim što te jača. Pa te ja pitam, možda tebi delaju neumestno, ali ja te pitam te detalje da neki e, vlada 2.0 koji sad ono hoće da upiše fon, pa ja hoću da budem programer ili to, znaš, jer je, nije loše da e, ispričaš svoju priču malo detaljnije, da bi eventualno neko mogo da uhvati sledeći ovaj, tramvaj tog tipa, znaš, da to mi je ideja, zato sam ti zvao, jer e, ti imaš malo kilometraža da budeš... Imam, ali imam, kažem, rekao sam baš Žiki, kaže, zvao me Milan da smanjim prosje godina, da ne bude 65. <laughs> ne, ne, ovoj... E, A Žika pitao, a što smo tačno njega zvali? A ne znamo koliko će poraste. To, to je moj odgovor bio. Što, mislim, nem ja e, taj rasizam godi, e, s aspekta godina. Meni se sviđa to kako radiš, zato sam te zvao. I drugo, da imaš šansu da ispričaš svoju priču. Mislim, glupo da ti upa... Ja, ja to radim do duše. Ja upadam gost i moj reč, ti si mladi, lepo vas pitan. Znači, pa, da, ja sam u startu jer sam ja ušao u podcast, sajmo prva epizoda, ja sam to s kontom opušten stil, idemo mi sad i on malo ubacivanje. To međutim ove ljudi koji slušaju to slušalice stave i konzumiraju tako, njima to deluje kao da je upadanje. Znači ja sad pričamo to može da nama deluje ovako, međutim oni koji slušaju njima i onda su tu bili komentari taj prvi, onda se malo to iznivelisao i onda sam kasnije to potpuno izbacio u, u suštini. Šta su recimo dve stvari, jedna stvar, tri stvari koje se sećaš koji ti je dono mentor u život koje su to jačale? Bilo koji od mentora, ako imaš sliku. Pa pazi, nama su ti mentori generalno kroz, kroz pet guards vreme koje su ono štedili. Znači ti savjeti koje mi ne možemo da, da vidimo klinci, ljudi kažu, e, to, evo vam, uštedili ste tri godine, samo uradite ovako. A mi bismo inače gulili to tri godine onako školski. Ti neke savjeti, realni koji te malo tresu i vratite u, u realnost. Šta je bilo fora? Što je tema veoma neosetljiva, već malo kompleksnija i ti sad, ono, ja ti ispričam na brzinu ideju i ti ne vidiš one probleme koje su ispod halbe. Onda treba neko da se udubi mnogo u taj problem i onda mi kad nekom ispričujemo to, budu svi u fazonu u odlična ideja, ovo je odlično ovde, sve to može. Međutim, I to smo razvijeli godinama i videli smo sve te probleme ispod i onda je bilo malo ljudi koji su mogli da uđu tu to jest hteli da uđu u dubinu I da, da, je, da vide te se. probleme pa da da videte probleme tako da ne znam koga bih sad da ih ne navodim nekućo ne, da da ostavim ali ne, ne to nego u smislu jedan savjet koji je znaš, jedna rečenica koja ti recimo ako slučajno ti stoji u, u glavi ako se sećaš. Tu su pitali sad kad sam bio skoro na ovoj televiziji nekoj i on mi tri puta pitao i to ja razmišljam. Ajmo, ja, ne, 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 šta je fora? Ja njima kažem, pa evo savjet ugasite TV, kao nemojte gledati televiziju i oni, ju, kao da televiziji da na to kažu, reku, to mi je posljednji savjet koji sam sad da, ostao u glavi. Ne, ne treba čitati novine, ne treba gledati A, televiziju. To je to. A, dobro, znači ti si to, taj start-upski mentalitet. Šta misliš, koliko je važno okruženje za dalje razvoj E, možda, možda mogu da ti odgovorim na ovo prethodno pitanje. To, uh, sad si spomenuo startupski mentalitet, to je odlična definicija, jer smo mi, kažem, ušli u to, gledamo ovaj Silicon Valley, ceva te i Stefan Gajić mi jedno piše, on je jedan od, od mentora i čovjek koji je baš mnogo mi pomogao što se tiče marketinga i opredelio sam se djelom zbog njega. I šta je tu bila fora? Kaže on meni, piše Vlad, ovo je sve super, ja sam postao neki landing page da vidi, super je ovo sve, međutim, to je dosta onako startaperski -up, start vibe i ta priča, taj malo više prodaj. Ja razmišljam, preko sve, sve tačno mi, fancy sličice, ikonice, da to bude onako IT site, međutim, prodaj nema veze s tim. I onda sam se posle prešal to sa te starta priče na direktnu prodaju. I to je to možda savjet koji bih mogo da izdvojim. Da, ako želiš da zaradiš, naučiš se da prodeš. Jer šta je fora, kažem, taj startuperski -up, start svet gde smo mi ušli, a, znači mi jurimo sad investicije, mi maštamo, mi ćemo to 100 godina, a, ne tu neku preveliku odgovornost. Ja sada, znači, za loše rezultate krivim sebe, znači loše mi je prodaja, loše ovo radim i to je to. Znači, nema, ja sad čekam investiciju, pa možda će neko da mi uleti ovde, ovo je, ne. Znači, Direktor a, marketing i to je to. A, čekaj da pitam, ovo, roditelji kako se reagovali na to da neće da se zapošljavaš? U, to je bilo. Juče sam baš, imali smo jednu konferenciju gde su bili mlađi, baš sam pričao, pričao tu priču, teška priča, generalno, jer... A, a, a mogu da citiram majko? <laughs> ali bukalo to kać, pa ne, razvijeti i to, ali zaposli se, probaj tu, vidiš ovaj moj, kaže, sa, sa generacija, kao zaposleli se, programeri, realno to je karijera dobra, međutim, mene to nije toliko zanimalo, i šta, je, šta je tu problem? ti to možeš da razvijaš dok si na na fakultetu međutim kad završiš ti fakultet imaš tu opciju meni je Ja sam posle tog pet garca radio i tad sam ušao u Instagram, radio sam automatizaciju, to je išlo solidno i međutim jedno trudko je to. Šta je to Instagram automatizacija? A, šta je Instagram automatizacija? Pre recimo pet godina najbolji način da dođeš do pratilaca je bila da komunikacija s njima, to je zapraćivanje, otpraćivanje, nalaženje ovih ljudi koji su tebi zanimljivi, oni uđu kod tebe na profil, vide ponudu šta je i to, to je genijalno radilo, meni je to donosilo 3000 pratilaca, prodaja, imao sam biznis koji je dropshipping, na primjer, koji je radio samo sa tom automatizacijom, to sam posle nebitno ubacio uh, klijente, imao sam 100 klijenata kojima sam vodio te profile, to je ne vodio, već automatizacije to radila i to je kiksnulo. Uh, šta ste da kažem? Kada je Instagram promenio Da, da, bukvalo, sećam se datuma, znam da smo uh, spasodan slavu smo slavili, to je znači pal, palo tad u maju, sam ujutru, ugašeno, bam, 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 i onda sam rekao, batalju ti ovo, šta je fora? Samo da, da, malo je bilo i nefer, zato je, pa, ne da, da gradiš karijeru, da, da, da čekuješ fer u životu, da živiš, a da imaš Ne fair core business. A ne fair core business prema, prema, Instagramu, da, moraš da plaćaš reklame, ali ja sam to video da će na kontrutku to da, da ugasi. Šta je bila fora? Ajde da, da najviše koristi. Ko je tu korist? Ajmo da, šta mogu da naučim iz tog biznisa, a mogu da ga prebacim u sledeći. To je bila u tom trutku prodaje. Znači ja čitam one knjige, međutim iz knjiga to nije ništa kad te neko pozove, to je ti kad pozoveš nekog, pa a, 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 šta ćemo sad, znači ne piše to u knjizi. Znači kako reko, ćemo, ćemo. Da, bukvalno to, jer ajde da, da naučim ja prodaju koliko mogu, pa ću da je prebacim u sledeći biznis i tu sam koliko toliko naučio. A ti si onda znao da ćeš da budeš serijski Po Pa nisam znao, ali idemo u sledeći projekti, nema, nema, nema tu stanje. Ja sam tu pokretao više, tad sam radio pet stvari paralelno. Tek posle sam naučio da ajmo sad da, da, da uđemo fokus, u jednost, da. pa da ajmo u fokus. Čekaj da nam ne pobegne mama, tata. E, mama, tata i ta priča, ajde da, da se zapustiš, sve je to super i završamo ono, fakultet, šta se dešava, jer ti možeš ti da hoćeš da budeš Elon Musk ili ovo, ne mogu roditelji da, da te ti znači ti tu nemaš pravo nekog glasa, znači dok si, ti ne pokažeš i dokažeš roditeljima da si sposoban da možeš nešto da napraviš, znači do tog trenutka ti si ima opciju, ja meni to kada je pup, puklo imao sam u recimo 6 meseci, da se još izborim da krene drugi biznis, to ne bih morao da, da radi. i sva sreća to je To je uspjelo tada, nisam morao da se i Šta je sledeći biznis? Sledeći biznis, šta je bila fora? a, uh, razmišljao sam tada, tada sam već razmišljao o podcastu, čak smo možda i pokrenuli, to ćemo posle da, da spomenemo podcast koji je propao i trebala mi je uh, stranica, to je community za taj podcast koji budem lansirao. I ajmo, prvo ideja bila neka motivacijona stranica, sva sreća to nisam zato što su to najveće gluposti, i joj ja rekao, ajde da napravim ja svoju fotografiju, da stajem ovo, to što sam radio u Instagramu, ajde da podelim sa, sa ljudima to znanje, samo delimo savete, ništa, ništa o sebi, I to je krenulo da razvaljuje, to organski sve, i ja sam već za u monetizaciju dobio u drugom mesecu, Krenulo su ljudi da me zovu za konsultacije, kurs sam izbacio posle 4 meseca. kurs za Instagram. Za Instagram, da, jer kažem, meni je tu bio cilj da okupim čisto zajednicu da bih mogao da prebacim Koliko prebocim. si, koliko ti velika zajednica bila? A kad sam izbacio kurs, recimo da je bilo 10.000. 10 hiljada. A nisi volao da imaš lažne pratioce. Šta? Ne, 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 ovo je bilo. kada, <laughs> kada kad imaš prodajnu stranicu, ne, ne, nema. nema. Od ove pevaljke imaju da, da, 8 da. miliona followera, a četiri klika. Pa da, i to je, nema kakvih, to je, to je bio problem kad ti, kad ti neko kupi, imaš zdravu stranicu, pa te neko kupi pratioce, i to bude problem, ali kažem ti, izbacio sam to video, pričao s tim ljudima, konsultaciji, ovo vidim šta, njima, šta njih muči, hajde da snimim to, da izbacim ono, u korone, a, krenula korona, ljudi ne mogu da dodu ni do banke da uplate, ja izbacujem u tom drugu. Kako si snimao, ispriča mi to. Kako sam snimao, pazi, naručujem šta mi je trebao mikrofon, ono, naručujem, ne radi ni pošte, ono, kada je bila pandemija, ne bi to, oni meni to da nabavim, to i kreće snimanje prvo, znači katastrofa, Zvuk loš, o kadar loš. Znači, što se tiče tehničkih strana, katastrofa, međutim, feedback taj prvi, to je bilo, ljudi, a šta je ovo ekstra, daj preporuki, to je krenulo nenormalno general od Instagrama kako da pokreneš znači stranicu od nule pro da nađeš nišu, kakav organski sadržaj da, da praviš da bi došao do, tad je bio karusel, tad je karusel bio Radjano. razvaljivo, da, karusel je razvaljivo i taj prodajni deo i onda posle je uh, sponsorisanje, story, sve generalno što se tiče A Instagrama. A pazi, to nije, nije naivno. Ne, ne, nije, nije naivno, ali kažem, ceo taj proces, znači od komunikacije I, do... I, i koliko si imao video materijala? Uf, ta prva verzija imala dosta nešto da li možda imalo 16 17 sati ne. znači da bi razumeli nadam se ako barem jedna osoba da prati ovo nije da. loše da damo više krednosti ti si naučio da devršavaš svoj problem da. kako da napraviš biznis na na internetu pa si to snimio pomoću štapa i kanapa i reko si ljudima sve što sam pričao za džabe i deo po deo evo paket košta da. 19 29 35, ne znam. 109 si košta da je prvi. Mašala. Evo ruka. Al alvera. 100, 119, to je bila ta cena prva. Znači, Istok Pavlović pre Istoka Pavlovića. Da, da, da. I, kažem, to se je rasprodalo tada sam imao u toj prvoj ture, ne znam, 100... Ne znamo porez kako ide, pa ne mora se... <laughs> Čekaj, što muških, što ženskih. <laughs> to, to, to. Ne, ne mora... Ne, lansiranje uspešno, uspešno i, a, i još je a... ta, pazi sad još jednu situaciju, tad znači, najgore vreme za lansiranje, a, tad sam imao jednog konkurenta koji izbacio kurs i to izbacuju neka cena, to je stavili su neki popust, ubi Bože, nešto za 20 evra, a ja sad izbacujem ono 120, plus, plus korona, plus ovo, i rekom, a ide, nema. A reci mi timeline, o master box i ti, ko kad si ti pre ovog bilde istoka? Iskreno ne znam, mislim mo, moguće da su oni da su oni pre. Da su oni pre, ali evo ni dan danas još nemaju Instagram. <laughs> pa lenji su. Siti su. Pa ima i toga. Ja isto kao bilde znam dobro, drag mi je. Nismo ono, ne, s istokom sam baš dobar, da pa kažem, volimo se, ali o, o nisu gladni od uvek nisu hladni, i onda, znaš... A i uz to stvari su i oni, tako da, da. Ima i toga, tako da... I znači, ovi, e, napraviš online kurs za Instagram, kupiš Čeletu i Kevi televizor od tih para, samo da ih pretpostavljam, ne? Znam. Da, to je ta, mislim, ne, televizor, imali su pet televizora, treba da im izbacim, ali ono, posle kreće, ne znam, letovanje, to, ti, znači... Splavove, žemske... Ne, nije me to Ni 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 ono, to je onaj serotonin da si ti sad nisi imao, pa si sad, pa sad imaš i onda i sad idemo u gas. Tako da meni se lifestyle kad pogledam nije menjao kad je bilo ono razlika puta 100, lifestyle da li mi se promenio 1 3%, tako da 1,3 ta. Da. Okej. Okay. Eh, sad mislim da ponavljam 14. put sve pričam u nadi da će neko ko sad ono da li da upiše nešto da se bavi ono, Ja, e, ja sam njima pričao, kažem, o, javljaju se, ne znam, kako, pro, kako si rešava problem autoriteta, znaš, ba celi oceli od kuće. Znači, to ti je najbolja, najbolja investicija. Da se ti oceliš od kuće, posebno kad si mlad. Nezakonalna pozicija kad si ti, na primjer, iz Beograda, studiraš u Beogradu i naravno živiš tu sa roditeljima. Ja kažem da sam ostao da živim s roditeljima, naravno pričalo bi mi svakog dana da se zapustiš ovo i ti bi poklekao. Jer problem je, oni ne znaju bolje. Jer su oni odrastili ja, u drugom sistemu. Sve, da. I onim sistem uh, verovanja Završi fakultet, zaposli si, to, je to. Je to. I bićeš ono, ćeš rupu na cipeli kad odeš u penziju i na sakovu one kožne zakrepali, pa. ne fashion, nego odmoranja će sako da ti si cepao. Pa, kažem, taj koncept penzije da ljudi još nisu skontali da to kakva penzija. penzija ne postoji. Ne postoji, a neće ni postojati, mislim, penzijoni fond ceo. Mislim, koliko ima penzionera, koliko ima u državnoj službi, ne može se napuniti taj budžet nikad. Ne. Ok, znači, interesantno mi je, nisam se zajebao što sam te pozvao, nisam ni sumnjao, nije ni Žika sumnjao, ovaj drug, ali čisto ono da, da ti da malo... Daj zove Žiku, recimo z, ok. ovaj, sledeća stvar, znači, kad si se ošašavio od para na tom kursu, ti si rekao šta? Ne, ba, ok, to, to je bilo, to mi je onako, da kažem, došlo nekako usput. Šta se dešava? Ja sam pre toga, dok još nisam imao nikakve Instagram stranice, imao sam Facebook stranicu i pokrenuo podcast. Ajmo, rodila se ta želja, ajmo da, e, da krenemo. To ne, neuspešni ili? Da, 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 taj neuspešni, znači hoću ja podcast. Šta je tema bila? Biznis, isto, samo nije, nismo ga još krstili, nismo stigli da ga krstimo, već je propao. Što? Uh, sad ću da, da ti ispričam tu priču, znači rodila se ta ideja, to je sve, međutim kakav podcast, kako snimanje, nemam pojma, plus ja pred kamerom, ni to mi nije zanimljivo i pre toga mi se javio drugar jedan iz Smedereva, ajde da se vidimo, nešto za pet gara da sarađujemo, reku ajde i on ima video produkciju i nekako reku imam tu i tu ideju, je li ti zanimljivo to, kao jeste, ajmo da radimo. I mi da radimo ono partnerski, onda radi taj deo produkcije, a to sa gostima i marketing. I to je sve super, prvog gosta, zovem mog, tada mi nije bio drugar, tada mi je bio mentor koji nas je malo podučavao i prvi gost. Mi u studiju, u knjez Mihajlo, kod njega u firmi, knjez Mihajlo, segrami o oprema, 30.000 evra, sve. Znači, ovo ovaj je se oduševio kao ovo ste ozbiljni, rekao, da nismo ozbiljni. I nebitno, snime se sve to, i ja odem na odmor i onda namontira. I ja se vraćam, ono, ajmo, spremni epizode, kako je, kao, imamo problem jedan. Tako, šta je? Kao, pa nema zvuka. Kako nema zvuka? Pa kao kabalo i što smo montirali mi tamo opremu dok smo namontirali, znači prošlo najbolja stvar kod podcasta je kad imaš uh, već postavljen setup, kaže nema zvuk, rekao kako, može iz kamera da se izvuče zvuk, kao ne, on je perfekcionista, on ne može da se izvuče, ovo, rekao šta da radimo sad, kao pa da snijemo ponov, te da snijemo ponov, prvo čoveka da kažem da smo mi indijanci, <laughs> zajebali smo, znači me to sramota, ja tu razmišljam, prvo sam ono popizdeo, i razmišljam šta je, ajde malo da, da se to sredi i posle nedelju dana rekla, ko znam zašto je ovo dobro. Prva stvar, šta se dešava? Ja u tom trenutku publiku nemam, znači potkaz znaš koliko je cimanje, kad krećeš od nula je plus i nepoznat. Ne znam. Da ne znaš, e, to, je, to je problem što ne znaš i a, publiku nisam imao. Drugo, to partnerstvo, da li bi se to održalo i možda bi posle 10 epizoda, 15 ja skonto, e, slabo idu i pregledi, cimanje preveliko, ajde da ja ovo ne radim. I rekao, ajde da pouziram ja ovo, da pričekam, da krenem sam za ne znam koliko vremena treba i da napravim neki community, da ja mogu publiku da privučem tu. I onda dolazimo kasnije do ovog mog profila Vlast Digitala, koji sam namenski opredelio za to da izgradim community, pa je ovo kasnije uletalo gde sam vidio u tom Ajde kodu. Ajde da kažemo kako se gradi community. Daješ valiju, to je prva stvar, znači ja sam tu krenuo samo moja profilna fotografija, ok, opis i sve ostalo što sam delio u tom startu, ne znam koliko godinu dana, je bilo orijentisano na vrednost. Znači, savjeti ja ti kao PowerPoint prezentacije napravim karusel, evo, kako da primjeniš to i to, kako da odrediš to i to, ljudi to čuvaju, algoritam voli i ljudi bukvalno se zahvaljuju, šeruju to. Ili pustu. što bi rekao Hormozi, da privučeš, zadržiš pažnju, usmeriš Eto, pažnju. Eto, i to je bio bukvalno taj levak, to je krenulo nenormalno, plus sam ja u tom trenutku provalio što se tiče konkurencije, to je bilo, ljudi koji su radili par godina a, već bili u tom polju, međutim, oni su već nekako izgradili brendovi i lenji, i to je bila stvar, i onda a, niko ovaj pristup nije koristio značajnost, taj karusel, tad je bilo, a, jedan profil je to radio, ja sam rekao, ja mogu bolje od toga, mogu ovo da prešišem i to je to, i krenuo sam, i stvarno, ja posle tri meseca sam njih prešišao, i to je krenulo svojom putanjom. I to Čega si žio ti godinu dana kad si samo U šteđevine i radio sam uh, Paralelno i kao, drop, drop shipping <laughs> Da da kao koner Radio sam, uke sam teo te online na kad sam teo da naučim uh, online uh, Prodaju i to, nisam to mogo da učim U pet garcu zato što generalno nismo imali Taj deo da, mošti, online prodaje ne Da ne možeš ti pošalju kuće na čuvanje Bukvalno, ne može i reko Ajde da, da pokrenem uh, drop shipping I krenuo sam i drop shipping da, da radim Nao sam nišao što je meni bilo zanimljivo Proizvod koji sam ja tad ne kupio I šta? to je krenulo tu uh, ti je ova mapa za grebanje, gde si putao i grebaš. Ja sam kupio tu mapu, dve. Ja pa si kupio, pa to je to. E, ja, mislim, možda i tvoja čak. Pa, generalno jeste. One, one što ne možeš odmotaš, one se savijaju. E, te, savijaju. u tubi, to sam, naprijed, to sam radio preko te automatizacije. 10-15 evra, košta tako nešto. Uh, zavisi od da veličine. Bilo je ta 15, čini mi se da je bila i za 30, da. Pa ja sam kupio za mene i Vasilija, moj najmlađi sin Vasa, Ovo potrefilo se da ga mnogo interesuju stvari koje interesuju mene i počeo je da igra kvizove sve zemlje sveta i ja kažem neoprezno, znaš koliko ima zemalja, 192, ja ja mogu narediti 70 pa kad se ispremimo da. 80, reku sine kad naučiš sve zemlje vodim te gde hoćeš, on ne znam za dve nelje uspeva da napiše na tom kvizu 196 zemalja koliko ima. Se in se ga vodi Nissi. Argentina, Bazilov, Paraguay. In kje se je ta začela? Neko ima s tem. In kupil sem za nekaj zemlje, ja a nisem odprl mrzime. In on to zalepil. pa on se od lepi se postoje ja karto. Da, ali mora mora da se stavi u ram, mislim ako hoćeš da izgleda dobro. <laughs> da. I to sam to sam kažem radio preko te automatizacije. Znači tu nije bilo plaćenih reklama. Imao sam profil koji je skotska ništa preterano što se tiče objava i samo automatizacija vrti ljude koji prate travel stranice. Oni se javljaju DM, može ovo, Evo, cena. Ta automatizacija još uvek funkcioniše. Sad ne. U, mis... Sad sad je ugašena potpuno. Znači nema ono čašneš u on ja vidi... Ne, ne funkcioniše, kažem, ja sam tu izašao već kad sam video te prve probleme te te zajednice, rekao ajmo tražimo druge, mislim, mogu sam ja da se vadim tu još dve godine, ali video sam u kom smeru ide i de, nema smisla, ajmo tražimo šta funkcioniše. A generalno tvoje mišljenje za dropshipping... Za dropshipping, prva stvar što je, da ga objasniš je mnogo lak model, međutim da to prodaš, to je, to, znaš ko je uspešan tu? Oji koji su u marketingu dobri i to kidaju u marketingu i oni mogu da, da budu uspešni u tome. A s druge strane što je dosta prljav, biznis model gde ti ne utičeš na, na kvalitet, ne utičeš na tu isporuku, milijardu problema, kada je I imaš, korona. I imaš reputation problem. I reputacija, nikakva, plus to kasnije, kažem, ovi koji su pametni su iz dropshippinga prešli u svoj brand neki napravili i to je to. Ovi koji nisu i sad je, kažem, to isceđeno do, do te mere da, plus druga stvar što je ovo, ne znam, mi sad ciljamo Ameriku. Čekajte, ajmo polako, znači, Amazon u Americi, same day shipping znači naručiš evo, stiže ti odmah i neko će da kupi kod tebe 40 dana da čeka da mu stigne šta ne, ne, neko sranio odmah, ide dispute idemo, payment processor i tako da ima milijardu tu problema, ali kažem na tom lokalnom tržištu moglo je nešto da, da se odradi ako nemaš skupe reklame ja tad nisam imao skupe reklame, menja reklama koštalo nula, ti si tu dobar uvek da. kod mene u mom tom sistemu verovanja postoje ta tri no za biznis, to je dropshipping, uh, bitcoin i NFT. Dano ne objašnjavam. Jer yes, sve... Ne, tu, tu smo negde. Tu smo nema negde. para bez veštine. Nema para, po meni bar, ako ne daješ uh, višak vrednosti. A to Ali, da, Ali, se... da, a ovo što si rekao za, za Bitcoin, ne znam s kim sam sve pričao o to tom, ja kažem, pa okej, okay, ajde, oni svi se, da, napravili smo mi sad, po tehnologiju, recimo, ajde, imamo Bitcoin i mi sada smišljamo kako ćemo mi to da upotrebimo. Zar znači, nije logično da ti imaš neku potrebu i onda iz te potrebe da nađeš ovo? Ne, drugačije. Ali ima dobru primjenu, mislim, ne, najbolja primjena je tu za, a, kako se zove, a, za, ne znam, za šver, za kriminal generalno, za prenos novca, kako ćeš ti da, da de, preneseš? decentralizuje se uh, ta kontrola, mislim, što bi država imala monopolno štampanje para, odnosno vlada te države, odnosno tri glavna tipa, odnosno tipu i kojima je dato sklonjeno je ovamo i generalno novac je papir koji postoji društveni koncenzu za to ima vrednost. I ti odeš sa, vuči mi da kažem on idiotski primer, odeš sa 100 dolara ili sa 100 evra u onu ulicu u Amsterdamu i e, zadužiš e, ženu koja radi nešto za tih stvari. A majmun se pojavi kod o, o, ženke majmuna da 100 sto do, o, ništa. Ali kada je da bananu, to je već, znaš, kada je da kilo banana. Hoću da kažem da je to to što ni dogo šta mi smatramo kao vrednost koja ima kredibilitet. Tako da ja verujem u taj prvu tehnologiju verujem, verujem to u Bitcoin, sad neko ono kupimo računare, kradem u struju, kopam to, jasno mi je, do nekoj nisam se bavio, ne verujem. NFT je nastoji s potrebe da ti koji su uzeli te pare, znaš, međusobno nešto da taj sistem vrednosti da napravi, a to... Da kažem, ali samo s tom primjerom to može da, da se održi, kažem, za samo te potrebe za prenos, lak prenos novca za a, narkotiki, to, to ti je sasvim dovoljno tržište da nešto, nešto obstane. Ne možeš da budeš uspešan i, a, da kažem, ajde, bogat bez veštine. Znaš, jako teško, jako mala vratnoća, jer kod nas je taj kult... A, ono, na foru da napravimo pare. Da i mislim, zaglupljeni su ovim medijima i misle da postoji uspeh preko noći. Svaki uspeh preko noći kad zagrebaš neko se drko 10, 20, 15 godina nešto je radi. Tvoj uspeh preko noći je počeo kad si imao 19. Da. Znaš, I onda ka evo ga Evo ga naš vladica, u 25 godina svi mu u gosta i donose mu bombonjeru i, i viski. Kao. Znaš, kao, I komuši joj kažu... Kao da sam doktor. Da, kao imao ima sreću. Kao, kako bi sreća? Prekinuo sam te nekoliko puta ali to je što kažem pre toga ih nisi zanimao i taj put koji je možda to jest to do sada ih ne zanima i onda tek kad nešto bude Kri kaže to je to ali rekaš visok uh, visok za bol sve sve me boli pa da ali kaže mene to ne ne zanima znaš, ti se sad imaš nemaš kao neke rezultate mene taj deo ne ne zanima i onda kad uspeš re, taj deo me zanima i da, da, da. onda sam tu si desi milan oj znači postoji uh, manje više konsenzus oko ne prihvatanja neuspeha. Ja na školski sistem hoćeš da biješ keca kad nešto probaš da improvizaš, a biznis je baš suprotno. Probaš dok ne uspe. To je Daš, mislim, bukvalno klik ćeš A, B, C, C, B, a ne, B. Imam konačan odgovor B. Da i da prihvatiš odgovoru. Znači, ako je loš rezultat, ajmo da vidimo. Jer ti je ovako sad, pa ne znam do čega je, onda nema rešenja. Međutim, ti kažeš, okej, okay, možda sam ja loš u marketingu, ajde da radimo na tome. Imaćemo <laughs> Kamermane, nismo uključili tajmer, da se podsvetimo, ali nema veze. This time ćemo da oprostimo. Šalici, nema veze. I onako... Na čemu služi? Pa, kad bude ono, 70 minuta izbacujemo gosti iz studija, pa nema na... ne ili se odnašu ono. To, to... Pa ne, ja sam teo da kažem ne. Replika, ne. Gotovo. Šalici. Bolje, bed kad ja uh, nisam pogledao uopšte, mi sigurno pričamo 25 minuta. Elem, uh, imaćemo još dve teme, pa čisto da napenim strukturu da pričamo o gostima i šta si naučio od gostiju i kako ti zađe zapravo novac. Pošto, moja predstavna, ti nešto ne satireš sa sponzora. Ne, ne mogu se svetiti da li ima nešto da stoji neko. Ima. Ne, nisam vratio pažnje. To mi je super, ali... Ali nije upadljivo. Da, veća mi je vrednost ono što si ti neke ljude uspio da motivišeš da budu članovi zajednice i da im daješ a, vrednost koja je veća od novca koje daju. Jer ako im daješ manje, oni neće da nastave da plaću. To mi je. I onda ono što se izrodilo kao nakladna ideja, da napraviš kurs ovaj novi što je meni mnogo do... Ja bih volao da znam to što ti znaš da radiš. To za TikTok. Ovaj, ajde se pričaš, šta je... Na broj koje si goste dovao, mislim da se neko ne uvredi, šta ti je bilo najinteresantnije kod tih tipova? Mislim, realno, Ti tipovi, uključujući i mene, onako, za običnu publiku, naš, reality check je komplikovan, ne može da povere svaku sve. Jer kada je neko na nižem nivou, ne može da ukapira kako to funkcioniše negde. Ne kažem inteligentno nešto, nego neko se bavi i si vidiš u teretanu 20 godina i izgledaš kao neko ko diže tegovi 20 godina. U biznisu si 20 godina, nisi failova, izgledaš kao neko. Ali ti je nerealno, kažem, ti sad kreneš u teretanu, nerealno ti, nerealno ti je da možeš da podigneš koliko ti dižeš. Aske, ovo, neštih, pa, da, s kjom, četvrstu i nešto. A to, to je nemoguće, kako, kako neko može da diže. Ti prvi put u teretanu, isto i za, za biznis. Ljudi vide šta je fora, mi smo uspjeli da biznis, biznis u Srbiji da postane i postaje mainstream tema. Znači ti po biznisu, meni je cilj bio prvi da dođemo do 10.000 ljudi koje zanima u Srbiji biznis i to je to. Znači tu je, tu je neki plafon i to je realno bilo jer toliko je, da kažem, ljudi koje možda zanima ta tema. Međutim, šta je fora sad? Mi smo uspjeli da ljude koji nisu u biznisu, ne zanima ih biznis, da njima predstavimo biznis i da krene da ih zanima biznis. I oni da pričaju sa, da pričaju u kući sa roditeljima, da pričaju sa drugarima o biznisu i kako može biznis da se promeni. Jer je to duboko sakrivena tema obrazovnog sistema gde te spremaju i uče da budeš radnik. To je normalno. A ovi ljudi koji gostuju kod tebe objašnjavaju da postoji druga putanja. Izvinjavam <laughs> se. <clears throat> Nadam se da nije korona, je mati. A ne, a Kad sam se zakašljio u Bilsku, gledao sam James Bonda, kada smo nosili maske i jedan kokic iz zakašljice. Ja, I kašljim i oni svi gledaju. I izađu, nisam ne gledao kraj, zato o, se izvinjavam preventivno. <laughs> nisam je. Nastavi, gosti. Ne, šta ti je tu ono, impresivno bilo? Mislim, kako ih kontaktiraš sve? Priči nešto be. Ja, Milan, ja nekako postavljam pitanja. Šalim salpazi ali pazi, isto, isto šta je fora, ljudi su bili, ja tad koliko je 25-6 godina i ti dovedeš ljude koji su stare i uspešni u biznisu i ljudi su to krenuli, čak je bio jedan, jedan komentar, kaže kako on to, ne znam, uspeva ili mu je neko kao u, ko stoji njega. u SNS-u, da, ko stoji ili je ono mamini tatin sin neki, da, da, ja reku, trenutku je na mestu. Ljudi su mnogo to filozofirali u smislu kako ti da dođeš do, do nekoga. Za ljude koji su najviše filozofirali, ja sam najjednostavniji pristup pošliš poruku, reo, objasniš ono šta je misija podcasta, čime se bavite, da li biste teli da budete gost, evo šta smo odradili do sada. Ljudi kožu, hoće. Nikakva ono filozofija, jo ja pa kako si došao, kako si jurio, bilo je komplikovanih situacija, ali pričam za sam start. To je bilo najteže, jer ti prvo a, snimio si nekoliko epizoda. Nema šta da pokažeš. Nema šta da, da pokažeš, nisi se dokazao, ne možeš da kažeš, najgledani podcast i još milion stvari. I onda je tu bilo natezanje, plus sad krene korona, cijela situacija, pa otkazivanja. Pa ja sam isto snimao, a, imali smo tad rentan studio prvih šest epizoda, pa ta organizacija, na, na šta to liči, to je havarija bila. Ali sam rekao, ne, ne, nema veze, idemo mi dalje i gost po gost, preporuka, preporuke. I evo sad rekao si da ti nabrojim, imamo 78 gostiju sa ovom nedeljom, tako da ako hoćeš mogu ti nabrojim sve, da uzmem spisak. <laughs> ne, to je lako. Kako se zove uh, firma, kako se, dobro, kako se zove firma od koje rentam uh, vaša firma? Trenki. Trenki. Meni, kako ti kažem, ne, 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 ne nemam, u sebi, to sad da se iscrpljavam, da kupujem mikrofon, ono ja volim trnki, Znači, ljudi uh, kod kojih sam jako zadovoljan, što sam gost, oni mi snimim, po, dođem u Beograd, platim hotel, platim studio, snimim, odim si kući, oni namontiraju, pošalju mi snimak, i napravi thumbnail, i e, uh, trudim se da budem optimizovan, da se bavim suštinom. Ali nije, meni, na primjer, taj pristup nije, nije skalabilan ja sam tu istestirao na tih šest epizoda, rekao, ok, bavit ću se ovo, mene ovo loži i da ne bude kinte, jer tu nema kinte, prvi godinu dana ništa nije bilo i pazi šta je fora sad, uh, istestirao tih šest epizoda, rekao, ajde sad, i da nema kinte, da li tebe ovo inspiriše da radiš bez kinte, ovi razgovor, Ja sam rekao da. Znači, da upoznajem ove ljude, meni je to dovoljan veliju, da, da. dovoljan veliju, to je to, idemo dalje. Šta meni sad treba da bih ja ovo skalirao na, na sto epizoda? Treba mi uh, prvo setup da bude moj, da ja držim sve tu pod kontrolom, da mogu da snimam kad hoću, jer kaže, meni je ta organizacija u tom, imao sam traume od te organizacije, otkaže jedan gost, otkaže studij, otkaže ovo i ti treba da hendloš, plus ljudi koji su zauzeti, ne, realno nije, nije normalno, i znači pravimo studio, okej, okay, idemo prva verzija studija, da možemo da da snijemo kad hoćemo, i to se ispostavilo, tu smo snimili 60. epizoda u, u toj prvoj verziji našeg studija. Ja iz Niša dolazim. Ti iz Niša, da, u tom slučaju Oni... nema smisla, da. Ja sam, to Ne mogu da doživim u Beogradu, da. a glupo oj, možda bi imao autoriteta ono 5, 60, 12, 15 gosiv da dovedem, ali uh, velike one... Uh, Usko grlo bi se stvaralo. Usko grlo i ljudi koji pokriču podcast, ja sam i gosta u podcastima, je bilo podcast, šta je fora, neki su i propili zbog toga, a to je taj komplikovan proces. Znači, mi sad dolazimo, znam ti svaki put mi dolazimo ovde i postavljamo ceo ovaj setup, opremu, mikrofone, prvo što to može da se zezne, prvo što, to je druga stvar što taj proces ćete smoriti. Treća stvar je što, nadovezujem se na tu tvoju priču, Zamisli ja sad da montiram podcast. Ja ni jednu epizodu podcasta nisam namontirao. Znači od prve to delegiram. Jer da ja montiram sad 4 sata, meni bi se ceo taj proces mučio i ja ne bih radio ovo šta volim da radim i u čemu sam dobar i onda bih verovatno batalio posle ne znam 20 epizoda i rekom bataliti sve ovo. Znači te stvari, međutim ima što još jedna stvar, a to je znači ti imaš sad matematiku, tebe je epizoda tako košta toliko, ja ako je sam montiram, znači ne ispadne mi džabe. Džabe Pa džabe, ali... Nije, čet... nije džabe, ali gledaj. Ali 4-5 sati energije. Ali 4-5 sati energije i šta je fora Ti gledaš na te kratke staze, ok, ja ću to da, da radim. Međutim, to vreme koje si tu utrošio, da si ga utrošio u onim stvarima u kojima si dobar, taj podcast bi ti razvalio. Da si tu uložio marketing i druge stvari i tih 60 evra, 80, 100 evra ti na kraju ne dođe ništa. Tako da starta... A, skupi kod ovih ovde, ispregovaramo. Ispregovaramo sve. <laughs> kaži mi, molim te, uh, bilo nekih velikih aha momenta u sranji sa ovim zajebanim tipovima koji su dolazili kod tebe da kažeš ja, što ovo dobro, znaš. Ne. Pa ne, kažem, meni svaka ta priča na neki drugi način, te ljudi koje je upoznan s nekima, nastaje kasnije i komunikaciju i druženje i samo to, ta pomisla da viš te priče, kažeš stvarno, au, da li je ovo realno da može da, da se napravi, kažeš, to je to, sad idemo da, da kidemo. Samo ta, ta motivacija, da ne kažemo ono posle ti kontakt i ono pitanje je s početka mentori. Meni je to dovoljno da ja imam sad u telefonu neki problem da, da imam, imam koga da, da pitam. Bitno je šta imaš u telefonu i ko ti ima, I to je to, i kod taj imen ko ta ima telefonu. Da. Znaš, da je poznat ili nepoznat I to je, to je taj, taj najveći, za neki probleme za koje sam pretrošio godine, danas mogu u jednoj rečenici bukvalno da, da dobijem rešenje to to. Pitaš dvojicu, pa da, to ako se to. preklapa, nema dalje da, da proveravaš. To nema greške. sad, imenuli smo ga već u, razg u razgovoru, naš, moj Žika, on je onako high level i nekad kad ga vidim to u medijima, ja ga pozovem, o, kaži, rekao ništa samo, Mo, mogu te pozove možda mi se javiš, znaš, ne moja <laughs> sekretarica da na. prosim, šta, ništa, mi ne treba, samo se kurčim sam pred sobom. to, da, je to, da. Pozorim. Znači, jako je bitno koga imaš u telefonu i ko tebi u, u, telefonskom imeniku da ti se javi. To je super. Ti kreiraš taj network. Ovaj, a, ono meni nije bilo jasno, jer ja usko sam fokusiran na svoj biznis, imam mnogo klijenata, banj se njima, kreiram puno sadržaja i onda sam isključio ajde, portale, televizije, smanjio sam bioskop na jednom, recimo jednom mesečno i uživam u tome što radim. Tako da sam ti si mi prošao bullshit filter, sve super, a sad ne mogu da gledam svaki podcast. Ti imaš 70 podcasta, po sati nešto. 88. Da, 80 podcasta, po sat i po, znači, ono, uh, to je previše za moje standard. Znači, ono, samplem gledam najgledanije, gledam one šorcove. E, uh, nije mi bilo jasno, što imaš onu zatvorenu grupu, ispričaj to šta je koji Venus dobio je to pet tajni, kako se zove? Biznis tajne se biznis zove, tajne, grupa da. ovo biznis priča, ovo su biznis tajne. Biznis priče su uh, podcast, podcast, a biznis tajne su uh, community, membership program i kako je, kako je nastala cijela ta priča. Znači u preduzetništvu uh, pričam s ljudima, posle ljudi koji ulaze, pa nijemo s kim da pričamo o ovim stvarima, jel? kako da dođemo do isto e, mišljenika, e, idemo re, sami, pa realno, realno re, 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 nemaju, da. Nemaš. Ako nisi, un, da kažem, i malo proaktivan da se cimaš, uh, generalno nemaš. Plus, ako si iz, iz neke sredine koja nije neki veliki grad, ti si tu u problemu. Koja nije Beograd. Koja nije Beograd, da, da budemo direktni, uh, ti si tu u problemu. Ja to slušam godinama i rekao, je ajde, prva stvar, da uh, nađem te ljude i da ih spojim. Ja sam u nekoliko udruženja sličnog tipa, udruženja preduzetnika, i rekao, je ajde, da vidimo, da oformimo to. To je jedan aspekt. Drugi aspekt je što mi u biznis pričama imamo preduzetničke priče, priče koje će nekog da a, ohrabre, da otkriju neke stvari, ali ne možemo mi sada da u podcastu pričamo, ajde, da otvorimo prezentaciju i da vam ja pokažem kako se optimizuje Facebook reklama. Na primjer, to nije za mesto za podcast, a veoma je značajna stvar za preduzetnike. Onda sam došao na ideju da napravim užu, a, užu temu, dosta užu, konkretnu, gde možemo da otvorimo i prezentaciju, da pokažemo i case i brojke i da to spakujemo u neki format koji se zove business time. Znači imamo podcast gde su preduzetničke priče, biznis tajne, korisnici svakog, to je članovi svakog mesa dobijaju pet biznis tajni na te konkretne teme. To je što je snimljen materijal? Da, da, snimljen, znači uključimo se ili uživo snimamo ili preko Zooma, I... ali imamo formu, prezentacija, case, nemo šta smo odradili, gost. Tvoji... Ja i gost, uključimo se, ja sam tu kao host, postavljam pitanja, gledam to, učim ja od Atle. A ti cediš cedim, na, najbolji iz gosta. da, najbolji iz gosta. Imamo već, kažem, temu. To su generalno su teme iz marketinga, digitalnih biznisa. Šta možeš odmak da primeniš na svom Što bi biznisu? Što ja volo da nešto znamo o tome. I Bajića. <laughs> <laughs> pa dobro, bre. <dobro. laughs> I uh, to su teme. I uh, druga stvar je, ajmo sad te ljude nekako da, da umrežimo. Ne možemo sad da napravimo Facebook grupu i kao oni će tu da se umrežavaju, to ne pije vodu. I napravio sam koncept da a, svi popune upitnik, da je upoznam a, te polaznike, da vidim gde su, šta su biznis, na kom i nivou. I na osnovu tih parametara smo formirali grupe. A ima više grupa? I ima 10 grupa, na 10 grupa i sad si, ti uđeš segmentacija. Da, a tu si ne znam, zarad da o godini iskustva, još milion parametara i ti si u svojoj grupi. A I sad može pelaziš sam iz grupe ili ti možeš? Istaš. Možeš, ali generalno prvo krećemo sa ti imaš svoju ekipu, ulazimo Češ, tu. Ćete, da ja razumem, a, si ih segmentirao po iskustvu po vertikali ili po horizontali? Odnosno, da su po različitosti ili po nivou znanja i potreba? Da, po nivou znanja i potreba i ovih parametara, da kažem, koje su, koje su brojke, po tim su grupe. A, ručno sistemati... Da, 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 da. Mislim, mi imamo parametre, sad već imamo filtere koje, ko gde upada, ali generalno mi prođemo to ručno da vidimo da li neka situacija može da levo desno i sada mi ulazimo na, na taj zoom, pošto smo krenuli prvo sa, sa zoomom i nakon tog uvoda otvaramo grupe, 10 grupe, kažemo, bajčo, imaš svoju grupu, uđi. Dobar dan, dobar dan, predstaviš se tu, i krećemo probleme. Nimo, šta vas muči i ti pričaš sa ljudima... I to uh, nije simultano, nego mislim, ne može da se deset grupa u isto vema, tako? Simultano. Otvoreno je deset grupa. Čekaj, to, to je, je opcija, opcija na, many, na Zoomu. Many to one. Ti deset ne, ne, grupa ne. pričaju sa istim... Ne, ne, ne pričaju. Znači, nas je ovde sad u grupi 15, kao poseban... Uh, poseban Zoom i mi krećemo da da pričamo. Druga grupa ovde, da, da, da. ja mogu da ulazim i izlazim u koju grupu hoću, pitan da li ima tu problema, šta se dešava. A oni međusobno pričaju? Oni međusobno pričaju. Da, nekad dovedemo i govornik, ali to je već drugi, je, drugi koncept. To je kao u filmama kad sve ono pokažu, sa ruki, kao, pa kažu, se za da. ruke kao, ja sam... Alkoholiča, da, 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 da. Bu, bu, to je bukvalno to. I šta je, pazi sad, ti Zoom razgovor, znaš koliko traje Zoom razgovori, nama prvi taj uh, razgovor trajo 6 sati. Je rekao sam da 6 sati pošto ja tu ispratio i ja njih ostavim. Ja vidim oni završe. I e, ljudi su ženi. Ljudi su ženi. Sledeći ja rekao to je to 6 sati, niste normalni. Sledeći uh, od 8 uveče do 5 ujutru. 9 sati. 9 sati traje zoom i to ostane 15-20 ljudi do 5 ujutru i oni tu čavrljaju. Poslednji šalje slike iz kafana kad zaginu, jer su ljudi upoznali tu, našli su ono svoje saputike na tom biznis putu, a našli su klijente, našli su partnere i ja sam rekao to je to. Mislim, kad taj razgovor traje 9 de sati, to nešto znači taj i onda smo napravili uživo ti si bio kad smo pravili u Beogradu uživo kupljenje za to je bilo prvo za članove je prvo. to je bilo prvo to je bilo prvo i sad pravimo već drugo kupljanje jer ti sad mi se znamo se zuma nismo se uživo videli ako se nismo videli i onda dolazimo uživo već se znamo već pričali već pet a, puta a, u te grupe ovaj da su te biznis tajne Kada dobiju tajnu? Tajnu dobiju na svom profilu odmah. Svakog meseca dobiju pet novih tajni, a jedno mesečno imamo taj format tog umrežavanja. I to je, to je taj koncept. Svakog meseca ti dobiješ pet tajni i napravili smo situaciju da ne možeš ti sada da ti si, evo sad možda sedmi mesec i ti hoćeš sada da pristupiš. Ono što je bilo pre toga sedam meseci ne možeš ti da, da upadneš tu, već dobijaš sadržaj za ovaj mesec i to je to, jer nije u redu prema ovim članima koji su od samog starta, da ti sad dođeš pa biraš. I za 50, koliko je članarina? A, 50 evra. Da, znači nije u redu za 50 evra da dobiješ sadržaj za 350. Pa da, i to je taj nije onaj uh, watch on demand kao što je Netflix, već to je to. Ako si član imaš sadržaj i prethodne izdanja nisi bio član šta da radimo A da građamo ove članove koji jesu i taj koncept se lep, pokazao lep. pokazao odlično to sad skaliramo ali gledamo da ne po svaku cenu da skaliramo jer ima situacija i strategija da skaliram to duplo međutim šta je fora ti kad imaš grupu neku zajednicu ako ja sad skaliram a, sa ljudima koji mi nisu odgovarajući za tu grupu, promeni se dinamika grupe, i promeni se dinamika i to može da propadne za par meseci. Jer što bi ti bleo sad sa nekim ko ni ti ima biznis, neozbiljne priče. I interesantno je kod tih grupe, ja sam malo, malo sam gledao, u besplatnim grupama se ljudi proseravaju. Da. A kad plate, oni se trude da, da se pokažu kako su uh, vredni članovi društva A, da. i mogu da iznesu nešto vredno na sto. Vredni, kažem, meni je prosjek grupe 30 godina što se tiče starosti grupe. Znači, ne izbjegli smo ono sad, uh, izbjegli smo koliko mogu to da, da kažem, klince koji su došli tu na neku brzu zaradu, to bukvalno sam htio da stavim disclaimer, ljudi, nemojte da upadate ispod 18 godina, ništa, ne mogu da stavim, jer stvarno ima ljudi, to je klinaca koji su već napravili nešto i sa, sa 18 godina, ali, kažem, generalno izbegavamo da opšte svaki vid marketinga koji bi mogao da liči na to e, ljudi, brza zarada i to, to sve, znači, pada pod, pod Banali, filter, da slučajno ne bismo pokvarili kvalitet te grupe. Dobro, lepo. Najzadnije sam razumio prvi put kad si mi objašnjavao Uh, model je komplikovan zato što nije sad, uh, ja sad prodem kurs, ti znaš šta je kurs i to je to, ovo je koncept koji je nov i onda I sad treba hib ljudi da... Ovo je hibridni. Hibridni ima dosta stavki i onda je mnogo teže da se ljudi naviknu, ali kaže polako edukujemo tržište da znaju šta je to. Dobro. Ti takođe od brojačkih sporta imaš crni pojas iz TikTok. Šta možeš tu da nam kažeš? Ja sam vidio da si napravio neki izazov, da hoćeš da edukuješ neku decu da za 30 dana oni dobiju brown pojas u kreiranju sadržaja za TikTok. Šta možeš tu da nam kažeš? E, I da se izreklamiraš u ovoj prestižnoj emisiji. Pa, pa, pa pazi, emisiji. tvoja, tvoja ciljna grupa mi je više za, za biznis tajne nego za, za TikTok izazov. Zašto? Sve što sam do sada radio, ništa nisam radio za tu populaciju mlađu, kako oni da, Aha, ovo je za da zarade. Beginner, ovo. Da, ovo je generalno, ne za beginere, ljudi koji imaju vremena, hoće da nauče neki skill. Zašto? Kažem, ništa od ovih stvari koje sam radio Instagram Instagramu, edukacija je bila skupa za, za njih i targetirao sam samo ljude koji imaju biznis, o biznis tajne pričali smo za koga je i tu uh, populaciju nisam uopšte targetirao. Uh, ti znaš, gledaš šorcove, uh, mi smo u spomenu tih šorcova, to je naša strategija, došli do tog broja jedan što se tiče biznis podcasta. Evo sad dolazimo na YouTube do 100.000, Instagram 100.000, ostale dru društvene mreže isto kidaju. Kroz taj format kratkog klipa, to jest Reelsa, TikToka ili Shortsa, ljudi to pogledaju i kasnije idu na podcast. Dosta je teško da nađeš nekog kvalitetnog da može to da ti montira, da je prilagodljiv, da može to brzo da radi, a generalno nije to neka filozofija da, da se nauči. To je generalno šljakerski, ali treba da, da znaš. Onda, me se javljaju isto klinci i kao hteli bismo da montiramo ovo i oni pošalju neku ili glupost ili ne pošalju. Znači, taj pristup čak ni ne znaju. Ne znaš šta je Nekim, kvalitet. Ne, niko im nije rekao ok, kvalitet, nego niko im uh, nije ih naučio kako da priđu klijentu. Ja im napišem, e, bilo bi bolje umesto što mi šalješ ove, random klipove, da si mi već namontirao neki, da im tu pokažeš šta se radi. I onda im ja tu dajem još nekoliko brifova i onda rekao, ajde da napravimo sad neki izazov koji će biti ultra jeftin za šire mase, za tu populaciju, a, da ne bude kurs, već da bude izazov. Šta znači izazov? To što nauče da odmah primene. Imamo smernice primenjujemo, odmah montiramo, možemo da ocenjamo sa te radove, da komentarišemo. Ko ocenje i ocenji, kako ocenje radove? Brojke. Brojke će ocenivati, to znači da ti sad praviš na novom profilu, kačiš taj sadržaj, gledamo kako je to prošlo, znači, evo, rič, lajkovi, like koliko si dobio, da li je viralno, da li nije, Znači nema ono stručnog žirija i filozofiranja već samo brojke. Najbolje polaznike napraviću listu na sajtu ko su najbolji polaznici. Prvo najbolji polaznici će dobiti nagrade. Sad smo stavili u prvom kolu a, tri nagrade, novčane nagrade. A, druga stvar je što ćemo a, ove najbolje zaposliti ako budu hteli da da rade za biznis priče a, dobit ćeš i ti preporuku, pošto znam da, da i tebi trebaju ljudi koji a, ja, su mogu da pravo. aktivni i onda ćemo te najbolje staviti na, na sajt, evo ljudi koje je sve tu prešao, top lista, možete odmah da ih kontaktirate, zato što sve više jav, youtubera ovde u prostoriji koliko ljudi sedi kojima treba taj vid sadržaja, ti nemaš vremena da radiš, ne mi ja to da radim, treba mi neku ko će meni praviti od ovog dugačkog formata, taj kratki format i, da bude i I da bude pozna Znači, brzina, kvalitet i to je to. I da ima taj osjećaj koji se uh, ne da Čak i kolege podkasteri, ljudi koji kod nas rade taj Shorts uh, i TikTok Instagram format, uh, ne znaju da prepoznaju ni dobar trenutak. Ja sam hteo uh, da nisam pravio sad za, za širu populaciju i za mlađe, ja bih taj kurs stavio cenu neku 500 evra i rekao, evo kolege podkasteri da naučite nešto, ja otkrijam ja svoje tajne i to je to. Tako da sada mogu i da kupe ovo za koliko je 30 evra da 29 evra mogu da i da nauče nešto. Briljantno vlada, briljantno Sviđa mi se. E, mogu da ti kažem da se nisam razočarao, nisam ni, ni vago da sam se razočarao. Jako mi se sviđa jer mi smo sve nešto u brzini. Mo, dožili smo se nikad nismo možda e, ostvarili dvosmjernu komunikaciju. Uvijek jedan priča pa drugi gleda nešto da radi. Hvala ti što si bio gost u podcastu kod mene. Briljantan si. A vi drugari zapratite ako već ne pratite Milan Strongman televiziju, kliknite na dugmence subscribe. Ja rekao što kažeš biznis priče. <laughs> Ovo je plaćeni termin, zapratite i biznis priče. Dona je Toblerone. Kovertica tu je. <laughs> da, do, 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 Dona Toblerone. I uh, trudit ćemo se da ovaj podcast bude zaista podcast koji vas jača.